Idemo dalje ljudi, idemo na zadatak četvrti, primjer 5, osvajamo svet. Dakle, poznat je logaritam od x, e sad opet bismo trebali da imamo neku osnovu, podrazumamo da je svuda ista osnova i onda ćemo naći x. Sad ovde treba uraditi obrnuti proces, tako. Sve što smo radili malo pre ono razlaganje, sad ovo treba vratiti u isto, tako. Dobro, ajmo da vidimo kako ćemo to redom da radimo. Znači, vidite, ovde dve trećine, to ćemo da lupimo, znači ovaj sad skočku što je iskoči, on će sad da se vrati. Znači, to je a plus b na dve trećine. Ok. E sad, imamo plus logaritam a minus b na minus jednu trećinu. Ok, znači ovo kao da piše ovde minus jedna trećina i to isto može da se popne gore. Ok. A logaritam, evo pozdrav jedan speta. Znači, ovde je logaritam s osnovom, logaritam s istom osnovom, a na dve trećine, zato što se ovaj penje gore, ali tako? I ovde je plus logaritam s osnovom, opet nekom, b na minus jednu trećinu. Vidite kako ovaj, znači skače ovde, ovaj što je ispred, on skače da bude eksponent, ali tako? Skače da bude izloženac. Dobro. Znači, onda logaritam. Logaritam. Pazite sad, znači logaritam, e sad, ovdje imamo proizvod. To je a plus b na dve trećine. Puta a minus b na minus jedna trećina. Pa puta a na dve trećine, pa puta b na minus jedna trećina. Dobro. I šta sad možete da uradite? Znači, pazite šta smo mi sad sve. Znači, mi smo sad sve ovo ukombinovali. Zašto? Zato što je ovo zbir logaritama. To je zapravo logaritam proizvoda ovih argumenata. Tako. Okay. Dobro, sad se ovde podrazumeva neka definisanost. Tako, a je veći od b. Da. A je veći duše. Ne, ali, da, pretpostavljam da se podrazumeva da je a veći od b. Da, znači, te stvari koje... Dobro. E sad, tako, mislim ovde da imamo normalno definisano sve, tako, a veće od 0, b veće od 0 i da je a veće od b. Dobro, e sad pazite, logaritam od x je logaritam od ovog. Logaritamska funkcija, kako god izgledala, znači da li je ovako ili ovako, znači ona mora, ako je se poklope vrednosti, mora da se poklope argumenti. Znači, x je jednako, x je jednako a plus b na dve trećine, okay? Pa imamo a plus a minus b na jednu trećinu, okay? Pa imamo a na dve trećine i imamo b na jednu trećinu. Dobro. I vidite sad, znači možemo da izvučemo treći koren iz svega. Dobro, znači treći koren iz, ovde imamo a plus b na kvadrat, znači imamo treći koren a plus b na kvadrat puta a na kvadrat, ok. Da vidimo ovde treći koren iz a minus b i ovde puta b, ok. Dobro, znači ovde a na kvadrat plus ab, dobro, znači oni su stavili ovo unutra. I dole ab minus b na kvadrat, ok, samo to, da, može da se izmnoži, može da se stavi ovo a unutra, ali suštinski to je to. Znači, šta smo imali? Imali smo obrnute one procese, znači ona svojstva logaritma, samo primjenite, koje su primjenjene obrnuto, tako, znači sad smo ovde imali dve trećine, pa smo to vraćali gore, pa smo u minus jednu trećinu vraćali gore, pa smo dve trećine vraćali ovde, pa smo u minus jednu trećinu vraćali ovde. Imamo zbir logaritama, to je zapravo logaritam proizvoda svih tih brojeva, pa smo ovde ovo sve zajedno rekli, aha, logaritam ovoga, ti je logaritam ovoga, ok, vrednosti se poklapaju, kakva god da je funkcija logaritamska, da li je ovakva ili onakva,
kada se dve vrednosti poklapaju, to znači da su argumenti isti, što znači da je x jednako sa ovim, što znači da imamo, znači, x je ovo unutra, ok, to je a plus b na 2/3, a minus b na 1/3, ok, a na 2/3 i b na 1/3. Dobro, i onda je to treći koren iz a plus b na kvadrat, a na kvadrat, a minus b na 1/3, što je a minus b, znači ovdje i ovdje ide b, zato što je ovdje sve treći koren. Ok, i to je na kraju naš izraz. Tako, znači, imali smo logaritme, se poklapaju, mora se poklapiti argumenti i ovaj samo dalje na kraju sređujemo do kraja. To je to.